Jednom usred mračne noći sedok smoren u samoći, nad ketridžama koji drevne igre u sebi skriše. Bejah skoro u san pao, a neko je na prag stao i tiho zakucao, kucnuo što može tiše. Ma debil neki, šapnuo, kucnuo što može tiše. Samo to i ništa više. Ah, sećam se toga jasno, beše zimlje veče kasno. Sa televizora starog senke još treptaše, gde igrajući bičem srca u svećama zalud tražim, sa svinjetinom starom bol da blažim. Nadogradnje koje podariše mi anđeli, divni dragi život što podariše mi anđeli, toga nema više. I šum TV-a, šum tmurni, šum ketridža tih purpurnih, neslućenom čudnom strepnjom obuze me sve više. Da umirem srce rekoh, mora da je baba neka, na pragu mom se steklo, zakucala što može tiše. Uvek je buka smeta, zakucala na vrata što može tiše. Samo to i ništa više. Na jednom mi strepnja minu, izureći u tminu. Evo sad ću da smanjim, kaza, ne ljutite se više. Bejah skoro u san pao, a tek sam na pola igre stao. Ali i dalje neko kucnuo što može tiše. Ja pođoh, ruke vrata širom otvoriše. Samo mrak i ništa više. I dok pogled tamnom bludi, bojazan mi puni grudi, slušajući, sanjajući, neke bolje igre mi se igraše. I zagledanu tišinu, u samohranu, pustu tminu. U kurac, reč jedno izgovorih tiho. U kurac. Odjek vrati, što mi usta prozboriše. Samo to i ništa više. Vratih se u gajbu svoju, a duša u nespokoju, i uskoro nešto jači udarci se ponoviše. Na prozoru mora biti nekog ima. Jebote, tamo neka sablasna senka diše. Majku ti jebem, napolju sve njiše. Vetar samo, ništa više. I otvorih prozor tada, kad uleti iznenada lepršajući godri gavran iz dana što pikselizovani biše. Gospodski ga izgled krasi, pozdravom se ne oglasi, niti zasta, niti se skrasi, dok mu krila se ne sviše. Na televizoru starom mu krila se sviše. Slete stade, ništa više. Videć pticu ebonosnu, osmeh tužno srce kosnu, zbog važnog i strogog sklada, kojem lik joj sav odiše. Vidit ću ove pikselizovane, reko, plašljiv vidim nisi. Crni glasniče iz dana prošlih, sa oboda dendijevih, kaži mi kakvim imenom te sile pakla okrstiš. Gavran reče, nikad više. Začudih se Vesma tome, odgovoru prejasnome, mada smisla ove reči meni malo jasno biše. Al priznajem, nema zbora, ne čuh takvog odgovora i ne videh takvog stvora, crnih krila, što se sviše. Zver ili šef na kraju igre, što pobediti se ne može, s tim imenom. Nikad više. No Gavranu s TV-a ta reč piše, mudrost cela. Reč jedna s kojom mu se misa i duša sliše. Nit reč u tom zbor mu presta, nit pomiče se on sa mesta, a u meni sumnja nesta. Svi životi nestaše, odletoše ko svaki kontinju, da trunem u gajebi ne ostaviše. Reče Gavran, nikad više. Čuvši, duhom sav uzbuđen, taj odgovor brz rasuđen. Stvarno, kazah, to što izgovara reč jednu nikad više, valjda reče neki gik. Zlom sudbom gonjen vazda, dok sve živote na glupost gubi u igri gde samo kurac siše, gde ga neprijatelji samo na kvarne fore ubiše. Tužan pripev, nikad više. Ali Gavran, stvor stamen, tužnu maštu bodri u meni i približih se televizoru, što mogu bliže,
a u konzoli igre sjajne. Moje znamenje tako tajno u govoru svom nehajno nosi ta tica što sad stiže, što sablasna i odvratna kao kraljica koja sad stiže. Misli Grakćuć, nikad više. A vazduh sve gušći biva, kao miris da razliva. Iz konzole dim, transformator mi gori, tiho tiše. Nesrećniče! Viknuh tad. Ova konzola sad je smrad. Svaka igra puna jada. Lepe uspomene briše. Daj mi neku dobru igru da svaku gorku uspomenu zbriše. Gavran reče, nikad više. Sad umukni, kleta ptico! Viknuh. Zloslutnico! U paklenu se noć vrati, u oluju i nedra kiše. I sa sobom nosi igre trule koje ne želi niko da igra više. Samoćom me udostoji i ne seri ninja više. Izgledi kljun tvoj ukloni, što mi srce ojadiše. Gavran reče, nikad više. Gavran stvorenje žalno, sedi stalno, u krilima svojim sve gore i gore igre niše. Oči mu zlokop pravi, ko zloduh koji spava. Svetiljka ga obasjava i senka mu po podu piše. Sve ove igre moraš igrat, crno ti se piše. Spasiti se nećeš, nikad više.